Twitter im zovu debelom. Ko da je to ružno, živi im lagodan život, dok oni žive tužno, nisu toku s vremenom, danas debljina je nužnost. Živi se brzo, kao što je brza moja hrana. Svaki dan izlazim iz drugog fast food restorana, ja sam na haslevskoj dijeti. Što mas nije to bolje, 21. vek je, niko neće mršave drolje. Onaj, ako u mesto stavljaš svoju, jebali smo kevu tvoju širom grada radnice. Dave se u znoju, da bi nezasita Mimi imala šta da ručka prema fast food kraljicama, nikad neću biti kučka. Žanje nije ženstveno, ali ni mi nismo dame. Ako ti se blaze gospođom, vrati se kod mame. Ni u seksu, ni za stolom, mi nemamo manire iz trenerki tange vire dok praznimo tanjire. Da li debljine seksi? Jeste i nije. Jeste i nije, bravo, tako je treba vjerati. A da li debljine nešto što zapravo nama ide u prilog ili nam ne ide u prilog, o tome ćemo raspravljati u ovoj epizodi emisije Autoportret. Špica. Napucane svinjice mi onako baš bilo nešto ideološki bitno da objavim i delovalo mi je kao nešto što će dosta pozitivno uticati na devojke. Od uvek sam tako smatrala baš licemernim nekim kriterijima koji su bili popularne kad sam bila klinka. Znači oni više i nije toliko čudno kada je devojka malo krupnija, ali možda i jeste u Srbiji. Ja baš sam tela te pitala, misliš da sada mlađe devojke prolaze više kroz ovaj drugi ekstrem, kroz seksualizaciju, zato što je trenutno to popularna građa. Kad smo mi bile male 2000-te, bila je popularna baš ta preterana mršavost. Da, moguće. A morat ćemo da se raspitamo sada, napišite nam u komentarima obavezno. Mnogo nas zanima koja je trenutna situacija u osnovnoj školi, na tada je najbitnije ono. Otprilike oko prve menstruacije kada se dobije to, tada ti postaješ žena, šire ti se kukovi, dobijaš masne naslage koje su povezane sa estrogenom i tako, što uopšte nije ništa negativno za ženu. Znači, masne naslage su nešto što štiti tvoje telo i što te čini da ti sve radi kako treba to, tako da ne treba se zgražavati od masnih naslaga kao takvih kada si devojka, to što to može jako ugroziti zdravlje, ali bit će i o tome reći u nekoj drugoj emisiji možda. Pričajte sa Olgens. Da. Znači, ono što je meni bilo najbitnije da se dovede u pitanje ta teorija koja je besmislena. Ali to dođe do toga da ja odem u totalno suprotan ekstrem, kao što sam u mnogo, mnogo tema išla. Zato što je meni toliko, kada mi nešto deluje kao da mi se postavljaju granice, imam potrebu da ih razbijem po svaku cenu, pa makar i protiv sebe išla. Zainati na svoju štetu. Mislim da je taj kontranapad je dosta koristan mehanizam u mlađim godinama, zato što ti u mlađim godinama nailaziš na te neke osude, sukobe, ovo ono, koji ti uopšte nemaju smisla i nisi ih ono očekivao i deluju ti tako neopravdano, zato što se, na primjer, ti ponašaš lepo i normalno se prema drugim ljudima, oni te osuđuju za neke površne gluposti, ali to je nešto što kao dijete prosto moraš da prođeš, da vidiš da svet nije baš tako neka bajka. Ali tada kontranapad postaje koristan, zato što on postaje kao neki tvoj štit sa kojim ti prolaziš kroz neku masu koja pokušava tako da udari na tvoj ego, koji je još uvek mlad i nerazvijen i nežan, a ti moraš, ti ne možeš, znači razvijanje ega je jedan proces koji dosta traje i podrazumeva dosta rada na sebi i dosta sticanja znanja na raznim poljima, ti moraš da ga zaštitiš u tom trenutku dok on još uvek nije sazreo. I tako dolazimo do toga da ti prođeš kroz taj neki najburniji period odrastanja sa tim jakim štitom, gde kao namerno ideš protiv svih očekivanja o sebe, kako kažem, deklarišeš kao nekoga od koga ne mogu da se očekuju takve stvari, što je po meni vrlo pozitivno, zato što se time ti izdižeš iznad nekog besmisla površnosti te vrste, ali kada odrasteš i kada, nadam se, ako je sve kako treba, razviješ stabilnost tog ega u sebi, znači razviješ neko samopouzdanje koje je mnogo dublje od tog površnog, tada ti imaš neki unutrašnji štit koji dozvoljava i tvoj razvoj i zaštitu od drugih uticaja koji pokušavaju tako da te napadnu na nekom površnom nivou. Ti to prestaješ bukvalno da konstatuješ, prestaješ to da doživljavaš uopšte kao svoju ligu. To je bukvalno druga liga, ono, ti igraš u prvoj ligi, ti nemaš nikakve veze sa igračima druge lige ili u ovom slučaju bi bolje metafora bila neke ono kao neki seoski fudbal, brate, zato što to su teme koje bukvalno više nemaju nikakve veze sa tobom, ti si to prerastao, nadam se. Ti dolaziš do toga, ti možeš da pustiš taj štit, ti nemaš potrebu više da ideš u kontranapad, jer osoba koja stvarno ima samopouzdanje nema potrebu ni da adresira te stvari, nego samo onako bukvalno gleda te ljude kao ljude koji moraju da odrastu, da sazru još malo, kako bi mogli
i oni neko da dovoljno napreduju, krenu se bave nekim ozbiljnim temama koji će njima uticati na poboljšanje životnog standarda i karaktera. Nisu sve norme samo nametnute od strane vladajuće elite ili tako nešto, postoje neke stvari koje su prilično objektivne, a to je granica preko koje se ugrožava tvoje zdravlje. Znači, to vrlo objektivno možemo da utvrdimo što se tiče kilaže, kada je najniža kilaža, kada je najviša, ispod koje ili preko koje se ugrožava tvoje zdravlje. Znači, to je ono što otprilike kada malo sazriš i kada shvatiš da je taj bunt učinio svoje, znači on jeste zaštita koja ima smisla u nekom trenutku, ali nadam se da ćeš i pre sazreti nego ja, recimo, ja sam ovako malo late bloomer, što bi se reklo. Ali tada shvataš, recimo, da je jedini razlog zbog kog ti moraš da poradiš na svom telu, si ti. Znači, tvoje zdravlje, tvoja sreća, a samim tim direktno i zavisno u odnosu na tvoju sreću, sreća ljudi oko tebe, jer je to direktna posledica tvoje sreće ili nesreće. Tako da ti tada krećeš da radiš, znači, nevezano za komplekse, nevezano za prkos drugima, nevezano za bilo šta, ti krećeš da radiš na sebi, nadam se. Telo, kada ide ka tome postane nezdravo ili kada postane nezdravo, je samo metafora tvog trenutnog psihičkog stanja. Znači, neki od nas kada su tužni ili kada su depresivni, prestanu da jedu, a neki krenu da jedu mnogo. Ako tebe neko vređa za to što je tebi trenutno psihički malo loše ili što prolaziš kroz neku minus fazu, ti moraš da shvatiš koliko je njemu loše u tom trenutku. Zato što on kao prvo ne razume ništa o ljudskoj prirodi, ljudskoj psihologiji, kao drugo, ako razume, onda nema uopšte empatiju, što je horror način za život. Ljudi koji nemaju empatiju za druge ljude su bukvalno lišeni sreće. Oni nemaju ništa pozitivno, suštinski pozitivno u ovom životu. Oni prosto moraju da izguraju ovaj život na neke druge načine. Tako da nekako im treba tako razumeti to i staviti ih u određenu kategoriju i ne baviti se njima ukoliko je to moguće. To bi otprilike bio kao smisao. Taj tok što sam sada opisala bi bio smisao ove epizode. Postoji neko objektivno merilo, nije sve kao samo nametnuto, standardi lepote i to, apsolutno postoji objektivno merilo kilaže koje je povezano sa zdravljem i niko to ne treba da ugrožava isključivo zbog prkosa društvu. Što je nešto što sam ja stvarno imala potrebu pre da radim, ali nisam otišla mnogo daleko u tome jer sam uvijek bila previše aktivna i tako. Takav mi je karakter, ali neko može da ode sigurno i u mnogo gori ekstrem od mene u tom smislu, čisto zato što osjeća preveliki pritisak od strane društva i želi da isprkosi. Ali kontranapad nije drugačije od povinovanja. Nije suštinski drugačije. Znači, kontranapad je bukvalno druga strana iste medalje. Ti radiš nešto suprotno od onog što se očekuje od tebe. Tvoje aktivnosti su uslovljene onim što se očekuje od tebe. Jer kad ti radiš suprotno, isto gledaš šta je to što se očekuje, pa onda uradim suprotno. A zapravo, kao šta je stvarno suštinski drugačije, je autentičnost. Kada ti radiš stvari koje su dobre za tebe, koje su u skladu sa tvojim moralnim načelima, koje su u skladu sa tvojim životnim ciljevima i koje idu u prilog tebi i ljudima oko tebe. A mislim da je samo bitno da kažemo za body positivity, da skrenem pažnju sad ovo. To da jednostavno, isto kao što postoji objektivno merilo kilaže, postoji objektivni body positivity. A to je to da jednostavno neki ljudi su prirodno sitniji, neki krupniji. Da, bravo. Nekim ljudima treba veća kilaža nego nekim drugim. Znači, nekim devojkama je prirodno da 1,70 m imaju 50 kg i skroz će normalno izgledati i bit će zdrave. I tako meni, ja sam od uvek tako bilo mi je nametno, na primjer, da jedno da osjećam stid što imam 70 kg, recimo, krajem osnovne i to, a moja struktura mišića je mnogo bila drugačija nego drugim dvojčima. I visina! Da, ja sam bila najviše, imala sam butni mišić koji je otprilike težak koliko njihova tela zajedno, razumeš? Zato što, iako nisam ja trenirala kad sam bila klinka, ja sam tako imala građu da je bila dosta gusta. Kilaža ništa ne govori, ono kao, ne možeš se porediti svoju kilažu s drugim ljudima, možeš u odnosu na svoj onaj body fat, kako se to zove, body fat index. Da. Ili tako, znači to je ono što je stvarno bitno i pratiti to da ne pređeš neke granice gde opterećuješ srce, jer i prevelika mršavost i prevelika debljina opterećuju srce i uništavaju ga na drugačije načine. Znači, prvo postoji osuda, postoji prkos osudi, to je i dalje u fazi sazrevanja, to nije zrelo ponašanje, ali je bitno za sazrevanje. I posle toga postoji ono kao, bukvalno, ne zanimaju me ljudi koji se bave tako površnim stvarima, imam
svoj krug ljudi, imam svoje ciljeve u životu, imam mir. Svoj put, svoj mir i tako da bavim se time da meni bude bolje, a ne da li ću ja njima izgledati kao da se povinujem njihovim standardima, bukvalno koga boli ko.